Ćao, ja sam Đorđe, danas ću da srušim jedan mit. Radi se o tome kako da ubrzate internet. Neki kažu, odu na neki sajt, nema veze, i kliknete tu, i tu, i onda odjednom samo se ubrza internet, ajde 3 put brže. Mislim, ko je lud da u to poveruje, ja ne znam. Pa je bilo ono da ubace kao Wi-Fi adapter u kompjuter i da se nakače na svoj internet i onda kao radi duplo brže zato što se nakače na 2 interneta. Ni to nije tačno, a sad ćemo da dokažemo. Znači, evo ja imam jedan Wi-Fi adapter kod mene, ali prvo idemo da uradimo speed test, da vidimo koliko je. Evo ga, ping imamo 14, download speed je negde 40 bi trebalo da bude. I imamo upload od 2,33. Znači 14, 37, 2,33, dobro, otprilike. A sad ćemo da ubacimo jedan ovakav USB Wi-Fi adapter unutra. I evo ubacujem ga. Ne, pre toga treba da kažem nešto, to što imam 2 interneta u kući trenutno. Nakačit ću se na drugi internet, čiji je protok 10, to znam, i idemo da vidimo. Evo, ubacio sam, sad ćete da vidite ovde, i evo vidite, promenio se. I ovo je moj internet, ovaj Bond, James Bond, i idemo da uradimo ponovo taj speed test, ovako. Da vidimo da li se nešto promenilo. I idemo na begin test. 14. I mislim, malo prije bilo 37, sad će bude 38. Razlika za 1 se ne gleda, uglavnom ljudi prave neku razliku za cijelih 10 megabita, za 1, ono, ko će da gleda. Ja znam da mi je protok 40, da je stalno promenljivo. I sad iz ovoga možemo da zaključimo da se ništa nije promenilo. Znači, da li vi imali ubačen unutra LAN ili Wi-Fi adapter zajedno ili samo LAN, ništa neće biti promenjeno. Znači, jedino ako vam ne bude brži internet na Wi-Fi-u, pa će tu brzinu da pokazuje. Izvinjavam se, ponovo kašljem. Ali to je veoma retko. E sad, kako da ga stvarno ubrzate? Jedini način je da odete kod vašeg operatera internet i da tražite veći paket koji naravno košta više i da ima brži internet. I to bi bilo to.